sad u ovom trenutku da li sam trebao, mislim da ne vidim ja da je to toliko, da li će odigrao nešto spektakularno loše da bi se bilo. On je isto jedan jako kvalitetan i dobar igrač, opet sa druge strane sigurno ući. Ako ste mogli da vidite, imali smo u tom trenutku problem i sa Seulom.